Dobrodošli u naš novi video. I hvala vam što nas pratite. Zamolila bi vas da se pretplatite na kanal, da bi pratili sve novosti vezane za Crnu hroniku. I ostale interesantne ekskluzivne teme. Mirza Hatić iz Sarajeva, koji je srpskoj javnosti poznat po tome što je srušio krst na Zlatištu, spomen krst sarajevskim Srbima, uputio je nedavno prozivke na račun Kristijana Golubovića, i to, dok je bio na odsluženju zatvorske kazne. Proziva me neki Mirza, neka svinja, jedna vreća govana. Ruši krsteve bolesna priča, rekao je, između ostalog Kristijana šta misli pretnjama. Mirza Hatić, izašao je nedavno iz zatvora, a u Sarajevu je dao intervju poznatom novinaru Memu Haljeviću, u kojem je komentarisao Kristijana. Pa dobro, ja sam debeo, volim da jedem, a i dugo sam ležao u zatvoru. Ali pazi jednu stvar. Ja sam dugo bio na robiji, imam još mjesec dana. Ne smem mnogo da lajem, da pokažem da je ta resocijalizacija bila uspešna, rekao je Hatić. Kristijan je rekao da su me neki prebili katancima u zatvoru, pa on je lažov kako će me prebiti kad sam kući mjesec dana odmaram od zatvora. Ako je mangup pravi, neka stigne u Sarajevo, a ako nema hrabrosti, ja ću lično otići u Beograd i to sam bez ikoga.